U komentarima smo dobili molbu da uradimo neke zadatke, u ovom klipu ćemo ih rešiti. Pa da krenemo. Hajmo sada da rešimo ove zadatke vezane za stepen i za operaciju sa stepenima. Prvi zadatak kaže 2 na nulti minus pa u zagradi minus 2 na minus treći. Sad kad vi imate neki broj na nulti stepen, to je po definiciji uvek jednako 1. Znači bilo koja da je osnova na nulti stepen, to je 1. Tako da ovde u zadatku imamo 2 na nulti, to je 1. Ili bilo koji broj da smo imali, znači 72 da smo imali na nulti, to je jednako 1. 33 na nulti stepen je jednako 1 i tako dalje. Znači ovo 2 na nulti ovde menjamo sa jedinicom minus, onda imamo ovo minus 2 na minus treći. E sad, ako mi želimo ovaj minus da ukinemo, onda moramo ovaj broj da obrnemo, da napišemo recipročnu vrednost od ovog broja minus 2, odnosno od dvojke. Ta dvojka koju mi vidimo ovako kao ceo broj je zapravo nešto što može se napiše u obliku razlomka kao 2 kroz 1. Ako mi hoćemo napišemo recipročnu vrednost, odnosno to da obrnemo, mi to pišemo kao jedna polovina. Znači obrtanjem ovog 2 kroz 1 da postane jedna polovina, mi gore u stepenu gubimo minus. Znači ova dvojka, odnosno 2 kroz 1, postaje jedna polovina i gubi se ovde ovaj minus i to postaje trojka. To je sada dalje jednako, jedinicu prepisujemo, minus prepisujemo, minus jedna polovina na treći, to je kao da tri puta imamo minus jednu polovinu, pa tu minus jednu polovinu množimo sa samom sobom. Ajde, ja ću to ovako pisati sa strane. I čemu je to jednako? Pa za početak ovaj minus i ovaj minus, imamo tri minusa, to će dati minus. Znači kad imamo neparan broj minuseva, ovaj rezultat je minus, gore množimo 1 puta 1 puta 1, to je 1, a dole množimo 2 puta 2 puta 2, 2 puta 2 je 4, puta 2 je 8. I to je sada dalje jednako, imamo ovde jedinicu, oslobađamo se zagrade, ovaj minus i ovaj minus će nakon oslobađanja dati plus, pošto minus i minus daju plus, i ovde imamo jednu osminu. I recimo ovo može da se uradi na više načina, jedan od načina je da to napišemo u obliku mešovitog broja. Kad imamo ceo broj i razlomak, da su povezani sa znakom plus, samo ih zalepimo i dobijemo da je rezultat jedno celo, jedna osmina. I time smo rešili prvi zadatak. Ajmo sada da uradimo sledeći zadatak. Dakle, ovde sada imamo situaciju minus 2 pa na kvadrat. Opratite pažnju da ovde ova dvojka zapravo kvadrira samo ovu dvojku. Ona nema veze sa ovim minusem. Znači, ta dvojka ovde što je taj kvadrat uopšte ne utiče na ovaj minus gore, tako da taj minus prepisujemo, a šta je 2 na kvadrat? 2 na kvadrat je zapravo 2 puta 2. Onda ovaj minus prepisujemo, e sad imamo situaciju koja je ovako minus 2 pa na kvadrat. Sad s obzirom da imamo tu zagradu, taj kvadrat utiče i na ovaj minus. Tako imamo onu opštu definiciju kad imamo neki negativan broj u zagradi, pa dižemo tu zagradu na parni stepen da se minus gubi. Ili ako ćemo ovako peške, ovo je zapravo minus 2 puta minus 2, jer to je minus 2 pa sve to na kvadrat. Znači, to će biti minus 2 puta minus 2. I to je sada dalje jednako, ovaj minus prepisujemo, 2 puta 2 je 4, minus prepisujemo, ovo minus 2 puta minus 2, to je plus 4. I to je sada dalje jednako minus 4, oslobađamo se ovde od ove zagrade, kada bismo se oslobodili od ove zagrade, odjednom bi se pojavili minus i plus 1 pored drugog, a ne mogu da stoje minus i plus 1 pored drugog, nego moramo da napišemo rezultujući znak. Minus i plus daju minus, pa četvorkovu prepišemo. Minus 4 minus 4, to je minus 8 i rešili smo zadatak. Ajmo sada sledeći zadatak po 2. Imamo minus 1 na nulti stepen. Rekli smo sve što je na nulti stepen, to je jednako jedinici. Plus nešto što je na prvi stepen, to kao i da nismo stepenovali, znači samo se prepiše rezultat. Kad imate recimo broj 7 pa na prvi stepen, to je 7. Onda imamo ovo minus 1 na kvadrat. To je kao da ste množili minus 1 puta minus 1. Pa onda imamo ovo minus 1 na treći, to je bukvalno kao da ste množili minus 1 puta minus 1 puta minus 1, 3 puta ste množili. Opišem postupno, zadaci se ovako ne rade, nego čisto pišem postupno da vidite kako se to radi.
i ovo minus 1 na četvrti je minus 1 puta minus 1 puta minus 1, dakle 4 puta. Množimo sa samim sobom zato što je ovde gore četvorki. To je dalje jednako. Ovu jedinicu prepišemo, ovde imamo plus i minus, kad se oslobađamo zarade to je minus. Onda ovde imamo minus 1 puta minus 1, to je 1. Onda imamo ovde 3 minusa, množimo prvi minus, drugi, treći. Rezultat će biti minus 1 puta 1 puta 1, to je 1. Plus, ovde imamo 4 minusa, paran broj minuseva, dakle rezultat će biti plus, ajde neću još jedan plus da pišem, i množimo 4 jedinice, to je jednako 1. I rezultat je, ovo 1 minus 1 je 0, 1 minus 1 je 0, bukvalno nam ostane samo ova jedinica, dakle rešenje je 1. Ajmo sada da uradimo ovaj sledeći zadatak. Kad imamo ovu jednu polovinu na osmi, ova osmica stepenuje sve ovu zagradu, dakle stepenuje jedinicu i stepenuje dvojku, pa će to dalje biti jedinica na osmi, a dole ćemo imati 2 na osmi puta. Ovde imamo 2 na osmi, to možemo prepišemo, to 2 na osmi možemo napišemo i kao u obliku razlomka, kao 2 na osmi pa kroz 1. I to je dalje jednako. Sad možemo ovo da skratimo, 2 na osmi i 2 na osmi sa 2 na osmi, ovde će ostati 1, ovde 1. I bukvalno je rezultat 1 na osmi, ovo kroz 1 i ne mora da se piše, puta 1 kroz 1. 1 kroz 1 je jedinica, znači nešto kao množimo ga sa jedinicom, a kad nešto množimo sa jedinicom, kao bukvalno je da se ne množi sa jedinicom. Dakle, rezultat je 1 na osmi, a 1 na osmi je kao da imate jedinicu ovako, pa je 8 puta množite sa samom sobom, a to je zapravo jednako jedinici. Onda imamo ovde sledeći zadatak, imamo znak deljenja. Znak deljenja je isto što i razlomačka crta, dakle ako vam je lakše sve ovo možete napišiti u obliku razlomačke crte, dakle 12 a na 6 b na 3 c, dole imamo 2ab na kvadrat c. I onda možemo c i c da skratimo sa c, ovde ostaje 1, ovde 1, skratimo 12 i 2 sa 2, ovde ostane 1, ovde 6, imaćemo da je to 6. E sad, ovo a je zapravo a na prvi. Kad vi imate a na šesti i a na prvi ovako razlomak, a na šesti kroz a na prvi, zapravo se to a prepiše, a ova dva gore eksponenta oduzimamo, to je 6 minus 1, odnosno 5. Dakle, to će biti a na peti. Isto tako radimo i sa b. Znači, kod b ova imate b na treći kroz b na kvadrat, to je kao da imate b, pa oduzimate ovo 3 minus 2. To je zapravo b na prvi, a b na prvi je b, nema potrebe da se piše ovaj stepen. Ako želite da nastavite sa učenjem ovih zadataka na našem kanalu, imate ogroman broj video lekcija i kompletno urađenih zadataka iz stepenovanja, operacija sa stepenom, korenovanja i tako dalje. To je to za sada, pozdrav!